Taj sparing mi ostao upečatljiv, nikad mu neću ime zaboraviti. Bebije me ko majmuna, ja bukvalno ono ne mogu da dišem više i pitam selektora da izađem, ne mogu više. Samo čuješ Babića. Pičku ću da ti slomim ako izađeš, sisto mala, nemoj da sam te čuo više da si pitao to. E si čuo, ima te bre, ja ono te bra, reko tuci ljudi bra, tuci batu ne idemo nigde. Veljko, loše si se pokazao, krati meni ovdje kompleksne. I stavim me sljedeći sparing s onim jednim Šamilom, sparingovali tu 10 ili 12 rundi i pokazao sam se top, tad me i Piper gledaju i tu sam se revanširao.